Još jedna pevačica damskih manira. Uvek lepo doterana, a iako je prezime ne govori tako, odeću ne kupuje kod Šanera. Da, da, ne da ukrade. Iako je u osmoj deceniji, ne da i dalje fura stil vamp žene. Nekima je to neukusno, ali mnogi je podržavaju. U vojsci imamo razvodnike, a u civilnom životu razvodnice. Od nedavno jedna od njih je i Ivana Šašić. E, nije se razdela baš prijateljski, pa je svog bivšeg nazvala psihoslučajem. Samo Ivana u današnje vreme, to je više reklama nego uvreda. Zorana Pavić nije pravila takve greške jer se nije ni udavala, ali uvijek znala da odabere glavnog baju na žurkama. Dekica se nije bunio sem kad je krenulo da ide od njega. I Zorana je moderna, traži isključivo starije koji će stalno basipati poklonima. Ali deco, više sreće drugi put, Dekica će uskoro pod kredit. Bitno je da je deda mraz likvidan. E, al ne lezi vraže, ubrzo je dobila konkurenciju u Maji Marijani. Koja je deda mrazu došapnula novogodišnju želju. E, deko, šta ti rekla je? Ono kad i na deda mrazu vidiš da je pocrveno od stida. I tako živjeli su srećno do kraja života. Njegovog. Što se Dragane tiče, nju je sve želje ispunio njen Toni, ostalo je samo da se slika sa deda mrazom, čisto da si njemu pokoja želje ispuni. Međutim, dekici iz Laponije se očito mnogo sviđa kraj Lučata iz Kasidola, pa je poželio još koju fotkicu. Ali deda, samo da znaš, ako poželiš muzičku želju, tu već nema ništa za dž. U ovo carstvo blještavila i glamura, super se uklopila Goca Lazarević sa zlatnim utegnutim pantalonicama. A koje očito godine ne služe ni za brojanje, a kamoli za opterećivanje. Još jedna dugo neviđena, rado ponovo viđena pevačica Goga Sekulić. A evo zašto apostrofiramo ono radoviđena. Nećemo da komentarišemo njeno ustajanje. Samo ćemo pohvaliti njen izgled. A pristiže i na izgled zalutali Kiki Lesandić. Kiki je jedan od retkih rokera koji je shvatio da ako ne možeš da pobediš narodnjake, najbolje da mi se pridružiš. Jezda nije najbolje za jetru, ali dobro dođe za povećanje buđelara. Ovo nije ni Kiki, ni bronhi, ali je slatko ko bombonice. A vlasnica ovih golemih bombona je uvek bombastična Nela Bijenić. Biće ovo lepe sike, oj bre slike. Međutim, tu su i neke promene. Nela uz bombonice forsira i sina, kojeg verovatno planira da baci u estradne vode. A nervozni poštari uskoro slave jubilej 40 godina na estradi i to sa jubilarnim 40. pevačem. Malo kubure sa članovima, ali se ne da stara raja tako lako. Kad njih vidimo, uvek očekujemo dobru zabavu i neki cirkus, a onda smo dobili i jedno i drugo u vidu pesme Cirkus Colorado. Da vidim deku na trapezu. Skromni ljudi žele da vide tetku na trapezu, a oni manje skromni tetku u Kanadi. A što se nas tiče, najsrećniji smo kad vidimo tetka Snežanu od Babića. Za razliku od prošle godine, kad je došla u izdanju Svena iz Volte, ove godine rešila da se zakopča do grla. Nismo na to navikli od Sneki, ali zbog zasluga iz prošlosti, Snekice je sveti oprošteno. Tu ide da mrazu pokušaju Milan Topalović Topalko. A tu su i Draganini veliki prijatelji i vrle kolege Biljana Jeftić i Aleksandar Ilić.
Skoro cela strada se porastavljala, ali Ilići se ne daju. Njih ne bi rastavili ni pod pretnjom nuklearnim oružjem. Šalu na stranu, par za primer koliko je ljubav moćna kad se iskreno voli. I još iskrenije trpi. A mi smo malo nezasiti, pa smo opet naterali Draganu da nam solo ispozira. Što se kaže, teško Vaska Žabata u vodu naterati, Mitra Mirića u čašu, a Draganu Mirković pred kamere. Kad smo kod čaše, mislim da je sad aktuelni Đani koji se sa njom toliko druži da se njegova junačka Bešika baš herojski nosi, ali mora na kraju da popusti. Trči, Đani, trči! Evo nam originalnog Đanija sada spremnog za ostale aktivnosti koje ne zahtevaju trčanje i nervozu. Tabloidi su nedavno posetili njegove komšije koje su izjavile da su Đani i njegova porodica hronično luckasti, ali u isto vreme i mnogo slatki, da pre svega slatko psuju. Sajam zgodnjikavih pevačica nastavljamo sa Jovanom Tipšin. Šta dodati sem Tipšina i uživajte u lepotama Srbije. Jovana očigledno nema problema sa zimom i baš je briga što Putin zavrće gasove. Dok ne zavrne bakšiše, estrada je mirna. To je bila žena od čelika Jovana Tipšina, pristiže nam žena od sultana Tijana Alhamed Milentijević. A tu nam i devojka koja je izgubila svoga princa, Darka Lazića, Barbara Bobak. Koja muku muči da se otarasi titule bivše Darkove. Srećom, Darko se toliko trudi da ima toliko bivši da jednog dana ni Google neće moći da povata koja mu je bivša, koja je sadašnja, koja je buduća.